Ovaj klip je posvećen čemu drugom nego seksu, jel? Moje prvo seksualno iskustvo neko je bilo totalno katastrofalno. Ja je mama u šumci, je u propanku. Ona piški, a ja sjedno kupim, je seću. Ja da sam nikakav odrezan. Ja doši, ja vam to jasni. A ona nemoj kako mora. Ja priđe strani pičke. Ona ne da. Pa mora mi. Kada ne da reći ja. Ja sad ću. Nekako je. Namovnim. Ona priča mi. Ja raširim noge njoj. Ona prde. Ja da gurnem, on ispade. Drugi put ispade, treći put. Četvrti put. Aj nekako uđe. Jebi. Da jebali smo se jedno sigurno. Sat i po. Ako nije sat, će ti pet minuta. Ja u govoj vodi. Ona u govoj vodi. Govi mi do, do govoj vodi. Ja ništa. Sutri dan. Hoćemo se naći. Hoćemo njih. Gdje ćemo na istom mjestu ili ćemo... Ja nju pitam. Kaže, aj na istom ćemo njih. Dođe im, ja nije nema. Šta je bilo? Umrla je mama njih. Sad ću, ja idem tražiti drugu. Koja je hoće luk. Koja pitanje? Ja ne. Prva neće, druga neće. Treća neće, četvrta neće. Peta neće, šesta neće. Sedma, treća. Lica neka jedije. Nije neka pička lice. Nađete se. Ja skinu sve sa nije. Skinu se, ja skinu se, ona. Ja joj učeram. Počeme da zatrapšiti. Ona ništa. Ma ni da... Dao ga očitova, dao mi je počeo ga znati. A pička ko... Ko je ene? Pa kakaj je da baš konaj tu na učeljuć me. Pa kak učeljuć, najviše ga do najteći. Dugi je naj. I ono teći dugi, je bez. E onda. Jebemo se mi 10 minuta. Kak ide? 20 minuta. Srški je naj. Ona, kaže, šta mi je? Rekao, evo ja, jelko mi reći. Ona, ništa, bub. Ona kaže, glupo je. Tako, ja sam buka, konac sam buče. Rekao, kada ovo je rekao. Vidio da se malo će ne dijeli. Znači, ta pička je kod tunel. Kovac da sam trebato gurnao, ne doći tamo. I tako se u nas
svirat.